i moram da radim ova bora, imam jednu boru ovde, tu malo da se bocnem, da bude malo lepša. Znači ti si pristalica botoksa? Naravno, i uvek sam za to. Ja ću da radim botoks. I se, nije taj botoks, ne zove se to botoks, sam taj hierilum, ne znam, neka kiselina. Tako, hoće da mi ubiri izgled moj bori su koji neće da se vidi, ja ću biti potpuno srećna, happy, zadovoljna, kontenta. Ljudi, meni je low battery, ja vas puno ljubim. I ajderči, vidimo se sljedeći neki ponosno mi je na. Blokirao mi je mozak. Inače sam velika lapača, ali mi treba malo više jednu resursu, bit će bolje. Da, ovo je tek početak, tek sledi show. Ćao. Na isto dugme. Na isto.